Drage Slavonke, Slavonci i ostali prijatelji. Pozivamo vas na akciju koju organizira Slavonska udruga studenata Pružimo topli dom bližnjem svom, koja se održava na Kvaternikom trgu od 17. do 21. prosinca ove godine. Nudimo vam puno toga. Biće kuhano vino, rakija. A prodavat ćemo i božićne ukrase, božićne kolače i božićne kapice. Alo! Dođite! Dođite! Dragi... Kat! Drage Slavonke i Slavonci, pozivamo vas na humanitarnu akciju. Jebi ga, zaboravio sam prijatelj. Dođite!